Sport klub i MaxBet, premium partner Evrolige, predstavljaju. Veliki pozdrav poštovani gledalci, dobrodošli u još jedan MaxBet Fantasy Euroliga podcast. Stefane, prošla nedelja pa prilično uspešna za većinu igrača. Jesi ispratio ti šta je bilo sa Vezenkovim, odnosno sa Olympiakosom? To je bila prva utakmica u kolu, počela je u 7. Dobro, a što su ga pustili do pola 8 da može da se uzme, da, video sam. Ja nisam imao Vezenkova, ali sam, a kad je imao za 6 minuta indeks 14 beše, onda mi je postao kapitan. Evo, s kim ja moram da radim. Pa ja ne, ja ću sad da... Evo, dobro. No, da znam to... samo za slibu, ja sam ga imao, naravno. Ti si kukao prošli put, kao neću Bugarina, da. Ono, vređao si čoveka, znači koristiš mane u sistemu. Dobro, okej, okej, da znate s kim imate posla. Ne može, evo, vidi. Pa vi njega slušajte sad igrači, i dalje. Igrači se menjaju, opcije se menjaju, Bugarin ostaje... A sad Bugarin ostaje, znači, evo. Vidi, u problemu sam... Vratite snimak od prošle nedelje, dakle, ne čovek... Ne blistam nešto, mislim da sam neki peti, šesti u toj ligi, ne blistam, tako da moram sad ide malo više na kvantitet, a ne na kvalitet, pa šta bude. Ono. Dobro, mora Bugarin da se ima, ali sad je povređen, tako da većina će morati da improvizuje sa kapitenom. Elem, da krenemo mi, pošto imamo tri dana, iako je jedno tako kolo, je, ali tri dana. Prvog dana, Virtus Fenerbahče, Hayes Davis se izdvaja kao opcija za kapitena odmah prvog dana, bez obzira što ipak će imati jedan onako prilično težak duel sa Šengelijom. Pa ne znam, ajde, šta si odabrao? Iskreno, ostavio sam Guduru za sada. Aha. I uzeo sam Šanlija zbog fenomenalnih igara centara Virtusa, pa da vidimo da li za 6 dinara može nešto da uradi Sertac Šanlija. Što bi rekao kolega Kočić, pozdrav za kolegu Kočića. Da. Za ovu utakmicu neko, razmišljao sam, stvarno bi mogli ono što se kaže da se poubijaju njih dvojica, Hayes Davis i Šengelija, pa pitanje je ko tu može da dobije taj duel. Negde mi neko više ide na stranu Hayes Davisa, ali ne mora da znači. A dobro, svakako, mislim, i s obzirom na formu Hayes Davisa, dakle, zadnje četiri utakmice, sva četiri puta preko 25 to. Na kraju. 25,3, 26,4, 30,8 i 25,3 u prošlom. Sa te strane bolja opcija je Hayes Davis, ali i ovde sam nešto razmišljao, meni je Kordinije, na primjer, kapitan za taj prvi dan, jer sa druge strane malo opcija na bekovima, imaš Arunis Sasikivićus, dakle, tu će Žagars i Gudurić biti na beku i sad i Skylar Mace. A dobro, ispustit će verovatno Biberovića na dva u nekim situacijama. Pa da, morat će tako da izgleda, da, upravo to. Biberović ili čak na dva i Bonzi Kolcun, jednostavno, nema sad tu puno opcija u Fenerbahčeu, pa vidit ćemo, ajde neka, bude moj predlog Kordinije. Da. Dobro, Hayes Davis sasvim sigurno je moj pik i naravno Marko Gudurić koji je i prošlo kolo odigrao veoma dobro, a ti si rekao već Gudura mora da igra bar 30 minuta, tako da Marko za to vreme može da ubaci sigurno bilo koje ekipi u Euroligi neki 15 do 20 poena i svakako vredi ga zadržati u timu. Žagarsa i dalje izbegavajte u širokom luku. Zbog cen. Tako je. Mogu bi da odigra ovu utakmicu. A mogu bi da odigra, ali pričali smo ti ja pred ovaj podcast, ti si me pitao Žagarca ko vredi negde oko 4, da, vredi 7,5. Pa da. Tako da za 7,5 ne, hvala. Idemo na... Trener, da li veruješ u Šarunasa i ovo kolo? Pa ne, mislim, vidi, s obzirom da Ćus Mateo igra protiv Albe, a da Šaras vredi više od njega i Real igra kod kuće, mislim da je besmisleno uopšte pokušavati sa bilo kim drugim u tom cenovnom rangu. Ok, ako vam nije ostalo nešto mnogo para, onda ok, da se neko drugi izabere, a da nije Ćus Mateo, tako da ništa drugo. Drugi dan krećemo sa FS Pariz. To bi moglo da bude utakmica zaista na veliki broj poena. Ma nemoguće. Da. Moj ljubimac Elijah Bryant sada protiv TJ Shortsa, sklonio sam. Sklonio sam Elijah. Shorts može da sahrani svakog. To smo se sad uverili i da Pariz može da sahrani svakoga. Dobio je Barsu 16 razlike. Svi smo negde kao očekivali, dobro, aj, baš ne mogu da dobiju Barcelonu u Blaugrani, ali evo, prvi poraz Barse ove sezone u Euroligi kod kuće od
ljudi koji su vezali 6 pobjeda u Euroligi, Splitter za trenera za 6,1. Pa ne, ovo ja preskočio. Ne, ma ja se šalim naravno, nego da. Zaista neverovatna serija. A, jesi ti radio Paris za vikend? Ne, a jesam, da. Da, nije igrao short stupnicu. Ne, ali Hifi je za 9 minuta dao koliko? 20? 21, da. 21 poen, lagano. 5-6 za 3, da, posle utakmice gotovo, posle toga. Pa mislim, ode Pariz na 20 u drugoj četvrtini. Čovjek je nemoguć, zaista, ali ne, čak i sada i pored toga za 10,6, neka. Ne, pa da. Pa dobro, neka bude, da. Shorts je 16, ali Shorts radi apsolutno sve na terenu. Pa vidi, sad, zbog ovih dobrih igara, recimo i Malcolm i Ward, 10,5 obojica, vrede, a... Ok, svi su uvek u plusu, zato Pariz igra sjajno. Ali niko tu ne dominira osim Shortsa da kažeš da je to sada, to je to. Vidim, Maodolo je odigrao sjajno protiv Barcelona, imao preko 24 indeks na kraju i Maodolo bi možda mogao da bude... Da ponovi. Da, opcija za, i za ovo kolo, ali znate i sami kako ide sa Lom. Jednu utakmicu odigra, pa jednu ne odigra, ali opet, to. Hajde da vidimo. Mislim, zbog cene se isplati 6,6. Ako gledamo to, onda se svakako isplati, bez obzira što se utakmica igra u Istanbulu i što je rival Efes koji ume da spusti, videli smo i sami, i Real na mali broj poena i ume da odigra izvanrednu odbranu, ima neverovatne fizikalce u ekipi i zaista bi mogao da napravi onako ozbiljan problem Parizu, ali definitivno TJ Shorts je... negde must have sada već. Dakle, ne možemo pričamo ni o čemu drugom. Pa šta smo rekli, po indeksnim poenima on je koji četvrti ili peti trenutno? Tako nešto, u top 5 je svakako. Top 5, da. Sa, kako beše, sa Mirotićem, sa Vezenkovim, sa... Ko je tu još, Campazzo i Hayes Davis. Eto, to je to. Tu je Šerc u takvom jednom društvu. Kandidat za MVP-a, mislim, o čemu dalje da pričam. Za Efes, da kažemo, Darius Thompson sada preuzima ulogu lidera kada je povređen Shai Larkin, imao je neke dobre utakmice, ova poslednja je verovatno najlošija. Da, ali ove poslednje tri je ispod 20 indeksnih poena za 12,6. Pa... Ali negde na oko 15, iznad 15, tako, ja mislim. Tako, da. oko 15 je. A ove opcije na centru Poirier i Oturu, bolje izbeći za ovu. Pa izbeći, bi izbeći kao i svako kolo, jer stvarno ne može čovjek to da pohvata više. Da. Idemo na francuski derbi, Monaco, Asvel, Monaco, promjena trenera, da. To pod broj 1. Ko će biti sad prvi trener, šta misliš? Markušvili je ovde. Da, na ovoj utakmici. Ali mislim da to se neće desiti. Mislim, pitanje je sad i ko je sve ostao u stručnom štabu, Pa vidi, ne znam. Ko je sve pratio Sašu Bradović, to me zanima. Vidjet ćemo šta će tu da bude, ali Mike James za 16,2 protiv Asvela. Može. Mislim da jednostavno mora James da ubaci. Obradović je dobio otkaz nakon poraza u francuskom prvenstvu od Lemana. I tu James, ja mislim da nije ni igrao. Ni pa to je najveći problem, što on tim utakmicama, ja mislim da dve utakmice je odigrao u francuskom šampionatu samo. Pa ne, ali ne može, on nije ni bio planiran ni da igra, ja mislim, na početku sezone, čak ni Euroligu. Međutim, sve ovo što se desilo sa ostalim igračima... Da, sa Kalatasom pre svega, Lloyd je došao jednostavno naknadno. Bilo iznuđeno rešenje da James mora da ima veliku minutažu i onda ga sklanjaju iz tima u francuskom prvenstvu. Imaju tri poraza u francuskom prvenstvu i hajde da vidimo kako će to da izgleda u nekom budućem periodu. Maledon, ja sam nažalost bio u pravu prošle nedelje za njega. Obe utakmice brutalne. Ja sam rekao i za drugu utakmicu da može jednostavno on protiv svakoga da igra i ako dovodite nekoga iz Asvela, neka to bude Teo Maledon i mislim da sa ko može ponovo da krene, da donosi poene, malo mu je i pala cena. Pala mu je cena, pao sada je ponovo na 10,3, ali... Sa učinkom je pao, to je sve ali ono... S obzirom na rivala, mislim da može da donese dosta indeksnih poena. Nema Žajtea na ovoj utakmici, pa, tu će biti, jel tako, Motiunas i Papajanis. A nisu to igrači koji mogu njemu da naprave neki sad toliki problem. Negde, okej, pao je malo i sa minutažom, zato što se Laverni oporavio. Da, to je pre svega problem. Ali negde i sa energijom, znaš, on nema više, ja mislim da nije više najbolji skakač u Euroligi. Dobro, nema se vidi, pa prvo nema svežinu, mislim. I to. To je prvo i osnovno. Bio je ono bljesak, ali ja bi ga preskočio, ali okej. Ako ti smatraš da... Pa ne, mislim da ono kao ako tražiš neku opciju, ali pričali smo o centara, ti imaš ukupno možda njih petoricu koji donose bodove. U kontinuitetu, da. Da, ono Milutinov koga nije bilo na početku sezone, imaš, a i sad i Tavares, ma da, nije sad toliko Lesort, da ti donosi bodove, Lesort je sigurno najkonstantniji.
i od ovih ostalih, znaš, ono, da li ćeš Poirier, pa ga nema više zbog povrede. To ti kažem, da. Dakle, nemaš ti sad neki ni preveliki izbor na centrima, pa sad, ako neko ne želi da uzima ove najskuplje, nego dva neka srednja, možda je Sako, ujedno uzmote Junasa opcija. Eto. Uzao sam Alfa Dijaloa za ovo kolo, on onako igra promenjivo oblačno, ali... Da, mestimično. Da, mestimično oblačno, ali verujem negde onako i... da voli takve utakmice, mislim, u utakmicu u francuskom šampionatu Asfalt je vodio nekih 20 razlike, na kraju je pobedio 17 Monako. Mislim da će tu sada i to sve uticati da Monako odigra jednu karakternu utakmicu, kad pričamo o karakteru, onda tu je Alfa Dijalo za mene, ono, lider sa te strane, lider tima, ne ni Mike James, ne ni Okobo, ne ni, ne znam, Ote Junas, niti bilo ko, nego baš Alfa Dijalo. Dobro, idemo na večiti derbi. Uf. Crvena zvezda, Partizan, Sveropulos ili Obradović. Pa, okej, jasno je da je Zvezda pobolja. Mislim, jasno, vidi, jasno je da će navijači Partizana uzeti Obradovića, navijači Zvezde Sveropulosa. Kako god analiza da tako bude. Da, tako da to je to. Dakle, da tu ne dužimo mnogo od igrača. Znamo da za Zvezdu ne igraju Davidovac i Dobrić. Koprivica, koji je bio MVP kola u ABA ligi, ne igra za Partizan. Taj Rick Jones je dobro i igraće u večitom derbiju. To je dobra vest za ekipu Partizana. E sad, izbor igrača, pa ni tu ne trebamo nešto preterano da dužimo, s obzirom da sigurno, ako neko navija za Partizan, neće uzeti Filipa Petruševa. Ja sam sklon tom mišljenju, neće protiv Partizana, ali evo kolega, hoćete ili nećete? Nećete, dobro. Evo kolega i koji je iza kamere kaže da neće, tako da mislim da je tu onda iluzorno uopšte predlagati bilo šta, jer navijači Zvezde će uzeti vjerovatno i Miller McIntyre-a i Petruševa i eventualno Miloša Teodosića za 8,2, a navijači Partizana će uzeti Karlika Jonesa, koji je odigrao 7 minuta, ako se ne varam, protiv Mornara, da, i uzet će taj Rika Jonesa gotovo izvesno, ono, 1-1. Od ovih ostalih, ne verujem da će se iko zaletati sad da uzima, ne znam... Pa možda Lundberg, ajde, nekako... Pa, ali Lundberg je noća, toliko lošoj formi, da... Šta mi je najveći problem sa Partizanom? Svi su neiskusni, ne znaju kako sada igraju pred protivničkim navijačima, bit će, naravno, luda atmosfera, neprijateljska atmosfera... Biće i hiljada navijača Partizana, i to treba da kažemo. Pa dobro, da, ali pitanje kako će odreagovati sad ovi novi igrači Partizana. I sa te strane Zvezda u velikoj prednosti, i onda mi je... Nekako... Dobro, tu može da bude onda opcija Vanja Marinković, s obzirom da će igrati. Vanja za 6,1, eto, negde opcija, ali kažem opet, Vanja nije igrao zbog onih problema koje je imao zbog hladnoće u dvorani. Da, Brandon Davis je imao odličnu utakmicu za njegove standarde, fenomenalnu utakmicu protiv Armanija, Index 21, odnosno 21 ovaj fantasy point. A dobro, ali mislim da taj Rick Jones pre svega može da napravi probleme centrima Zvezde. Tako mi deluje, ali imao je Davis odlične partije protiv Zvezde i u prethodnim klubovima, tako da nije isključeno da ponovi jednu takvu partiju i da je možda i ušao u pravu formu i u dobar ritam. Idemo dalje, Olympiakos Baskonija, problem za sve ljubitelje fantazija jeste povreda Saše Vezenkova, koji sigurno ne igra ovo kolo, a vrlo verovatno ne igra ni protiv Partizana nedelju dana kasnije. Ti si Milutinov, je li tako? Ja imam Milutinova već par kola, vredi 14,4, igra fenomenalno, nije igrao za vikend u Grčkoj ligi i sada mi je opcija Alec Peters. Da. Vredi 9, Vezenkov ne igra, na 4 oni faktički nemaju ni Dorsija i to da kažem. Oni faktički nemaju nikog drugog. Mm. Mislim, može da pokrije naravno tu poziciju Papa Nikolaou, ali ako gledamo ono realno, Peter će tu imati najveću minutažu, a ne verujem da će, zato što igraju protiv Baskonije, da je neko drugi rival, ne verujem da bi bilo problema. Poštovanje još jednom, gospodine. To bih rekao da ja, pošto jedin imam dva tima, u jednom stavim Sveropulos, u drugom stavim Sveropulos. Evo, sad smo pričali o tome da navijači Partizana će svi imati Željka Obradovića, navijači Zvezde Sveropulosa, tako da ne predlažemo previše. Nema šta da predlažemo, da. Okej, gde smo stali? Peters je svakako ovaj, jako dobra opcija za 9. Tako da, eto, tu bih se zadržao. Fournier igra fenomenalno u poslednje vreme, da, i ušao je u onaj pravi ritam, vratio se
navikao se na ponovo na Evropu, 18,7 preko 22 puta i onda 18,7, to su četiri kola za redom. Sada već možemo da pričamo o kontinuitetu Evana Fournier. Da, ono što mi je karakteristično za Baskoniju, čvrsti su, izuzetno su čvrsti, jedan od najboljih timova na skoku. I tu možda mogu malo da uspore Milutinova, pa sam zbog toga ja odustao od Milutinova, ali klasa je na strani Nikola Milutinova. Znaš kako, Donta Hall i Diop... Pa da, ali generalno ono, izvede Pablo Laso, na primjer, i Sedekerskisa i Monekija zajedno, to ne izgleda dobro, ali izgleda jako čvrsto. I sa te strane oni imaju velikih problema u napadu, ne mogu ništa da ubace za 3 poena, zbog toga ne mogu ni da pobeđuju, naravno. Ali Sedekerskis je sada oporavljen i Sedekerskis cena 12,8, možda ću probati i to, to sam razmišljao. Da, skočila mu je cena jer je imao 16-21 indeks. I dobro igra, Moneke kako god da igra, a ja mislim da igra baš loše ove sezone za neke njegove standarde, uvijek ima dobar indeks. Ne, vidi, Moneke zadnje 4 kola, 30, 19 i 2 puta 22. Da. I da nije utakmica... Pričamo o duplom kolu, 2 puta 22 i Sedekerskis je u duplom kolu imao ovih 16 i 20 koliko. Ma da. I da nije utakmica Baskonija baš u gostima protiv Olimpijakosa, Trent Forest i dobra opcija, zato što Kamar Baldwin debituje za Gruziju, da bi dobio neki evropski pasoš, da bi mogao da igra na utakmicama NDS-a kao onaj manji strani igrač, kako bi to nazvao, nečist Amerikanac. Da. I onda Trent Forest, ali eto, za sad ništa od Foresta, s obzirom da je... Ja ne bih dirao ovde igrače Baskonije previše, sem Onekea i Sedekerskisa. Ovi ostali, Armani neka Makabi. Hvala. Armani Makabi, Mirotić je jedan od pet najkorisnijih igrača u Euroligi i ove sezone i Mirotić igra fenomenalno. Mislim, ovo kad se Shields povredio, Mirotiću je to bilo isto, hvala ti. Isto što važi negde, mislim i za Monekea, to mi negde važi i za Mirotića, ne blista mi nekako. Znaš, on nije ono da on razigran, da on ne vidi, ali, a uvek indeks. Ali Nikola je u takvom ritmu i Nikola je takav igrač da. Smiri. Prvo, ne možeš ti da ga sačuvaš nešto preterano, koji on može ti ubaci preko 20 poena na svakoj utakmici. Kada bi gledao formu, verovatno Zach LeDay. Kao igrač u najboljoj formi. Pa ne, ne, Zach LeDay sigurno. Milutinov je tu na klasu, znači na iskustvu. Izvuče slobodno bacanje, tavi slobodno bacanje, ubaci trojku. Skokovi nisu problem. To pritom i uz jako dobre procente šuta, da kažemo i to. LeDay igra fenomenalno, jedno 4-5 poslednjih kola. Igra neverovatno dobro i njih dvojica svakako kao opcije. Vraća se Shields, ali može da preskočiti i ovo kolo. To je loša stvar i za Mirotića i za LeDay-a. Vraća se Shields. Znači, to je prokletstvo. Ali svakako Nibo i sada Bolmara odsustvuje. Da. Tako da će veća minutaža biti Brooksu, Dimitrijeviću i naravno Niku Menionu. Brooks je izdominirao za vikend. Da, Brooks je ubio za vikend, ali pogodio je sve. Oni su šutirali za vikend. Pa to je on, da. Oni su za vikend šutirali u prvoj četvrtini 6 od 7 za 3, u drugoj recimo 5 od 7 za 3, tako nešto. Neke sumanuti procenti šuta za 3 poena, ubacili su preko 50 poena za poluvreme. U gostima su igrali, sad ne mogu setiti sa kim, nije ni važno na kraju krajeva. Što se tiče Makabija, opet problem, Blatt ne igra, Joku Bajitis vrlo dobra opcija i nameće se kao dobra opcija. Ti si pomenuo, oni su još za prošlo kolo u stvari doveli Šajoka, ali on bi sada trebalo da počne da igra. Nema Rivera i dalje, Venin Gabriel... Ali cena Šajoka 11. Ne, to ništa automatski, naravno. Venin Gabriel za izbjegavanje, Sorkin negde kao jedna dobra opcija za 7,8, ali Sorkin 23 pa 12, tako da protiv Armanija ne znam ni da li je toliko dobra opcija ili nije. Ali pričali smo o De Juliusu, s obzirom na povrede, on je sad tu neko ko mora da igra, da. A dve utakmice vezao na 5. Da. Vidi, mogao bi, s obzirom, cena je 9, ali ako gledamo tako, za 9,3 imaš Jokubaitisa, koji je mnogo sigurnija i bezbednija opcija. Real Alba, Čus Mateo za trenera, da to... Ubedljivo, najproverenija opcija. Da to završimo sa pričom oko trenera. Od igrača, iskreno, niko. Pa da. Pa ne, mislim, realno sad da pričamo, to može da ode u 25-30 razlike za poluvreme, ko što je Bayern uradio ekipi Albe. Pa, samo ove, negde realno da to Real prelomi već ono u drugoj četvrtini, pa osim, ali nije to lako sa Albom, pokazala se Alba kao jako dobar rival.
Ovaj, u šta onih 98 poena za tri četvrtine koji mi ubacio Bayern. Pa dobro, ali mislim imali su utakmicu sa Armanijem, ne treba ni to. Ne, naravno, ali opet u Madridu mislim da oni kada su bili mnogo jači, je to bilo 25 plus razlike. Ja verujem u taj scenarij da će to biti gotovo do druge četvrtine. I s tim u vezi, dakle, ovi jeftiniji igrači Reala su možda dobro opcije. Kao Andres Feliz, recimo, koji izlazi iz povrede, dobra utakmica za njega, da on malo tu odigra, da igra 8,5 minuta. Feliz, to je najveći problem. Onda pre, Abalde. Tu ono, Gonzales, Abalde, NDI, i to je manje više, to je Ljulj. Proći da na Real? Pa što da ne, mislim, 8,3 sada, 7. Znaš šta, donosi poene, dva puta po 34 je doneo, mm-hmm. i onda okej, ima ono protiv Bayerna indeks 10, ali mislim da utakmici koja je otišla na oko razlike je već otišlo na kraju, da ne govorimo dalje o tome. Idemo na treći dan, Žalgiris, Panathinaikos, Žalgiris u padu forme, Ataman možda za trenera, eto ko veruje u neki scenario dobre Albe, Ataman u Kaunasu, ne bi trebalo da ima nekih prevelikih problema. Džabi Osme neće igrati, on ide za reprezentaciju da igra. Biće to sjajna utakmica, dakle, neće to ono Žalgiris ispustiti utakmicu, što se kaže, nego ja mislim da će to biti baš onako rat, samim tim i vodeći igrači Panathinaikosa, Blesor. Mi je možda opcija i za kapitena, to je taj treći dan, cena 16,9. Rekli smo nema Osmana. Lonnie Walker je, samo da kažemo i to, prošlo kolo konačno odigrao nešto i pohvalio ga je Trinchieri, imao indeks 21 na kraju i mogao bi da bude dobra opcija za ovo kolo fantazija. Francisca izbaciti iz tima, realno gledajući. Velike oscilacije. Sad ne ubacuje, gotovo ništa ne ubacuje. Ne pogodi ništa. To je kod njega. To je kod njega, da. I lutrija, ali opet da se baš kockaš protiv Panathinaikosa, koji može da zaustavi bilo kog igrača u Evropi, a ne Silvana Francisca, mislim, nije baš za rizik. U nekim prethodnim utakmicama Butkivičius kao jedan od lidera Žalgirisa. A dobro, ali pričali smo o Žalgirisu stvarno. Mislim, evo, Birutis je za vikend imao u Litvanskoj ligi neki dobar indeks. Četiri utakmice je vezao indeks preko 11 i onda u poslednju je imao 9, pre toga imao i 19 Butkivičius. Da, ali opet za 7,2 mislim da ima boljih krilnih opcija, poput recimo Tarika Biberovića za 6,7. Kad pričamo negde u tom cenovnom rangu... Kendrick Nunn za ovu utakmicu? Da. Ne, ono je nerealno, on je bio na nekih 30 minuta i sada protiv Kolososa u Grčkom. Dobro, ali on je momak toliko spreman, mislim, znaš kako on je... Stvarno to nisam očekivao. Vidi, on je pod broj 1 igrao u NBA ligi, ajde da se razumemo. Dakle, igrao. Tako da njemu je to utakmice na svaka dva dana, dobro može, nema problema. Mislim, a znamo kakav je Ataman trener i da neće da ga maltretira sad sa nekim treninzima, ono u 6 ujutru i ostalo. Nego ostavit će ga da ga odmori za utakmicu, zna kako mu prija i vidimo i sami, mislim, pronašao mu je žicu, tako da to nikakav problem nije. Poslednja utakmica kola, Bayern protiv Barcelone. Lepa utakmica. Kako to igra Bayern, mogla, kako igra Barca. Da, baš to bi moglo da bude, mislim, baš spektakl. Za Edwardsa, za Pantera. Za Brizuelu možda, onako i Senke. Mislim da je jako dobra opcija za ovo kolo, za manje novca, Joel Parra. Parra je igrao i prošlo kolo protiv Pariza. Metu se povredio u međuvremenu. I odsustvovat će 6 do 8 nedelja. Pao mu je, Rivers ga mu je pomerio nogu u padu i to je bio problem. Nisu stradali do kraja ligamenti, ali pauza je neka 2 meseca otprilike. Tako da Parra bi mogao da bude vrlo, vrlo lepa opcija za ovih 5,6, radi dobar posao, a nije da ne može da igra protiv Bayerna. Kaže mi, protiv Pariza je on ubacio nekih 14 poena, ja mislim da je dao. Tako da je lepa opcija i naravno sada Jabari Parker je tu, ide na mnogo više minuta i pritom u dobroj formi. 24 pa 19 indeks i
za vikend je imao dobar indeks, pogađa sada i šuteve sa distance u visokim procentima, tako da onako Jabari Parker za 12,7 postaje jedna baš lepa opcija. Sa druge strane, Booker je meni, ja pričam već par kola o Bookeru, ali Booker stvarno igra fenomenalno. Statistika je na posljednjih pet utakmica indeks preko 21, odnosno 21,24. Pa da. Prosječan indeks. Pa posljednjih 10 ima 19,55. Da. Mislim, dakle, nema, ove sezone ima 19,55. Nema greške, da, sa Bookerom. Da, tako to. Da, Booker i eventualno od ovih ostalih igrača Bayerna za neke možda manje novce, Obst, ja sam ga najavio za prošlo kolo protiv Albe, 18,7 indeks, i Obst može da odigra ponovo jednu dobru partiju, jer mi se čini da je ušao u pravu formu. Herbert za ovu utakmicu 6,7, Barsa ranjiva. Pa... Možda probati. Ne bih rizikovao. Ne bi, dobro. I za kraj da idemo na ove naše predloge. Ja sam prošlo kolo predložio tri tipa sa Bayern Alba. Sva tri sam pogodio. Doduše, Zvezda izgubila od Asvela, ali nema veze. Na kraju eto, sve sa Bayern Alba je prošlo, i to posle tri četvrtine. Da, ajde ti pre, puci. Efes Pariz plus na 167,5, Olimpijakos Baskonija H1 prvo polovreme na 4,5 i Žalgiris Panathinaikos čista dvojka. Dobro, gađamo se negde. Žalgiris pao H2 na granicu od 1,5, dakle pobjeda Panathinaikosa od dva razlike i više. Real Alba plus na 167 i Efes Pariz minus, ali na 171, negde mi to previše. Dobro, vidjet ćemo, dakle, evo, konačno nešto da imamo u kontru ti i ja, da nisu baš različite utakmice, tako da vidjet ćemo naredne nedelje ko je bolje prošao, a vama želimo 150 plus poena u ovom fantasy kolu. Prijetno. Sport klub i Maxbet, premium partner Evrolige, predstavljaju